Nekoliko grupa radnika javno-komunalnog preduzeća Komunalac nalazi se na terenu u parku kod Kalea. Radnici zelenila pripremaju leje za sadnju cveća i travnatih površina, građevinci obavljaju poslednje građevinske radove, a električari su juče završili svoj deo posla. Sve podzemne radove smo završili, svo ono kabliranje, dakle kablovi za električnu energiju, treba 28 sijalica ovde da bude, dakle 28 lampiona, onih ukrasnih, baštenskih. Negde oko 500 metara smo provukli kablove, provučene su cevi za vodu, dakle bit će tu šahti za zalivanje travnjaka i kanalizacija koja će biti potrebna za buduću fontanu. Građevinski radnici danas su počeli radove na izmeštanju autobuskog stajališta. Građevinska grupa trenutno radi na novoj lokaciji autobuske stanice. Postavljaju se ivičnjaci, mislim da ćemo tokom naredne nedelje postaviti taj sav behaton, dakle tu ide jedna staza od behatona, da možemo da ovde izvodimo radove na starom stajalištu. Vidite da su tu i ljudi iz muzeja, dakle rade se i te arheološke iskopine, mislim da će oni za neki dan završiti svoj deo posla. Mi u tom delu trenutno ne radimo, tako da ne ometamo jedni druge. Nakon svih ovih radova biće definisane i staze oko samog parka. Da posadimo još 28 ili 32, ne znam sad koliko je tačno, ovih stabala. I to su radovi koji bi trebali da se završe u tom vremenu. A tokom narednih meseci, da li će to biti 3, 4 ili 5, ćemo postavljati ove staze. Ovde trenutno smo na centralnoj stazi. Trebamo odrediti koji će tu biti materijal, dakle tu idu ploče 30 puta 30 cm. I te staze, kao i ove koje idu unutar parka, ćemo raditi u tom narednom periodu kako postignemo, treba 1500 metara kvadratnih postaviti. Preduzeće Komunalac je iz sopstvenih sredstava obezbedilo još 5 miliona dinara za uređenje ovog parka.